Hello people, welcome epizod 4 radionica Builda. Ja i Jakov trenutno, pozdrav, pićimo prema Pevecu. Trebamo pogledati za led trakice, šteker i još neke držače za policu. Uglavnom, šta je sa stovom bilo, to ćete vidjeti u montaži dok ja ovo snijam. Naravno, kurčina nije paso, jer je to tako uvijek, tako da sad se ne oslanjam na nikog, nek ću ja sad morati ići nažalost raditi sam stol, što će biti jebačina. I sad se nadam da mi još Pevec neće izjebati da ima unutra stvari, pa se mi vidimo kad dođem tamo. Au, pičku materinu, pozdrav svima ljudi, dobrodošli u radionica Build fucking part 4 nakon 3862 godine i 60 dana. Zašto mi nije bilo, uglavnom, dok ja i Jako kupujemo trenutno u Pevecu stvari, ispričat ću vam na brzini. Znači, moj deda je rekao da će meni napraviti stol. Nažalost, star je čovjek i čovjek ima svoju radionicu, a kako je bilo jako hladno, nije mogao raditi. I jednostavno, dok on to radio, to jest, dok je zima bila, nije mogao raditi jer mu je bilo previše hladno. Ja sam rekao, hoću naći nekog drugog. Ne, inzistiram, ja ću. Naravno, ne možete starcima nešto utupiti u glavu, tako da sam pustio za njega napraviti stol. Je fucking tu. Znači, doslovno se ne vidi, ali dobro, ne vezi. Vidjet će se na suncu, to je na svijetu. I uglavnom, sad moram postaviti jednostavno taj stol unutra, doći mi friend, i onda ćemo krenuti sa ostalim stvarima što sve trebamo napraviti unutra. Mislim da ovo neće biti finalna epizoda, tako da stay tuned. Lajkajte, pošto me dugo nije bilo, ajmo do 50 lajkova, hvala do tada. Gledajte mene jako u Pevecu. Mogu otvoriti. Majko ti je. Razbijem se. Čekaj bato dok ja... Pa idemo ga unijesti tamo gdje možda ovdje užiš. Nije ovdje sam nestavila. I žalno magica. Ajde pogledajmo ovdje. Prvo ovaj donijeti. Dobro, ajmo da prvo unijeti pa ćemo vidjeti. Ajmo si. Jebaj se sad. Aj makni se. Makni to dobro. Mogu ga ja unijeti. Makni to tu. Ajde, majstre, nesi ga. Evo ga ti. Kako ga misliš ovako, nećeš ovako. Ovako da ti... Pa logično ovako jebo. Ovako. Ne tako. Ovako. Ajde. Tako. I sad ga samo učeš na stranu. A ne. Ja ne mogu ovo dijelo. Ja ovo dijelo. Vidiš. Sad tu dolazimo do... Neke nogice nisu ti jednako izmjerene. To sam ja mislio isto. Moguće da pod ide na krivu stranu. Dobro, da, daj nešto da metam ispod ovog. Pa kaj ćemo... Novine, imaš karton. Kad je bilo, to trebamo zabiti u zid. Koga stol? Da. Evo te. A nije, fakat lik trebamo tu probušiti dole negdje, ovak nekakve dvije rupe i zabiti ga možda u zid. Jedno da ga zabim, to jest, viš kak ima između na svakom dole ima prostora ovak. Da. Da ga zabim uz zid i onda ga zabim ovaj tu dio unutra. A kaj misliš da mi neki kurac zabimo u zid, ovako da visi, onda da on na tome stoji? A šta da zabimo? Pa da mu strgamo noge. Da mu strgamo noge? Mhm. Pa na čim će onda staviti? Pa na zraku. I tako doće do te dvije i onda će ovako se nositi, kaj? I tipa ja se od tipa 100 kila naslonim na to i ode u pičku materinu i šta onda, Što se čini? S čim? Ako ćemo mu rezat noge, a noge su mu stabilnost. Noge su mu stabilnost. A dobro jebote, pa možda je pod, ja ti kažem, treba na vas se vaga da vidimo koji je kurac, možda idem po vas se vaga. Jel pod? Dobro, ona se malo tu... Malo. Ajde se sagni dole, jel vidiš šerafe? A vidim. Viš kak je onaj tam izbočen van? Ovog ni ne vidim. Tu. Ovaj nije izbočen. Jel imaš da probam to pritegnuti? Imam ja gore alata, Pa da resi. A dobro. A pa da pritegnemo. Pa dobro, idemo po alat, jebo ga ja. Ne treba... Uzet ću ključ kad nemaš račun. A sad neki... A malo.
mali je neki. To je zategnuto do kraja. Nemoj sad. I taksic ima. Onda moguće da je otišao... A nije ga dobro fiksirao. Ajde nesi Šta, lemilicu jebate? lemnicu tamo. A ja imam je tu u desnom džepu. Da, daj. Ne, a? Treba ga presaviti? Ma ne, čini ti se. Ne. Pa probaj ga staviti prvo uopće da vidimo jebate. Pa stavim ga. Evo ga. Sad je previsok, ja bih rekao. Nije, sad će biti dobro. I sad nam treba vaser vaga da vidimo je to ravno. Uzme vas hvala. A sad ja moram ga reći po vaser vagu. Sad je to drugo jebaj. Ali vidiš da je čvrst sad. Dođi ovdje, drži kameru, sad ću ja to da ispravim. A dobro, čvrsti, ne? Pa ti kažem. Znaš, ja bih da ga možemo nekako ovako uz zid. Nekako zabiti. Pa još malo nogice ovaj gurnem. Makni se, drži. A dobro nogicu, kaj je to? I eto, i što bliže zidu, to ti bolje. I sad stani. Jebe ti mater kako sam se pukao, ej. Riješen problem. Very good. Now... How do you do? Trebamo postaviti policu. Tu. Ili imaš? Treba nam šerafi. Treba nam šarafi, treba nam nosači. Naravno, sad će imam šeraf na meni, no treba. Nije imaš ih tu dole. Ako už treba će nam... Dublji, duži. 1, 2, 3... 4 ti treba. Ne, treba će nam 6. Kak 6? Zato ima 6 rupa. Ko ima 6 rupa? 6 rupa ima polica, budeš, to jest... Dobro, daj da vidim. Držač, idem ja gore po to. Ajde, dobro. Znaš kaj? No to, ovaj duži dio... Ide na zid. Da. Dobro, čekaj, to... Učeš ovako nekako. Pa ja bi da... Malo ti bi skroz. Pa zapravo nećemo skroz, sad ćemo ga... Dobro, uzet ćemo metar u svakom slučaju, tačno. Da. Tako. Dobro, to Znaš kaj bi ja prvo? Prvo bi zabio u ovo. Dobro, da. Kužiš, jer onda će nam Da, biti ravno. Onda ti ne treba vaser vaga da ovo zabijemo, ne? Da, treba će nam da se uravnotežimo. A dobro, to da. Čekaj, da se... Dobro, da. Ajde, uzmi metar. Čekaj, metar, sve nam treba bog te... Idem ja po bušilicu. Jesi ti svjesno da imaš još 9 minuta? Da. Pa prebaci. Dobar. Dobro, pa sam uhvatio to. A da umjesto da makneš kameru... Aj spusti kameru i pomozi, ne me jebate, jer osim sve živo ovdje. Zašto ti... Jednu piju već si pijan, ne šuti. Nisam jedin, popio sam radnicu. Dosta. Metar. Metar. I to imam. A imam sve, buraze. A nema slavonske vole, lagano. Koliko to je? Tu. Ovo previše, bura zabi ga negdje na 8. 8 će nam biti taman. Jesi izmjerio koliko je ovo dugačko, crno? Jer ono već ima izbušeno. Dobro da si ja, kako se zove, da nađemo točne dimenzije. Zato sam trebao gumicu. Jebem ti prst. A jesi pijan, jen ti mate, nemaš ravnu crtu povući, ja? Nisam ti ja futal. Volim. Još šuti. O, svaka čast malo je. Čak nije ni ravno. Nije ravan metar. S kim ja, da, nije ravan metar. I ovo s kim ja radim, ne? Zašto mene život kaznio, ne? Nama će za jednu policu trebati 3 sata, ne? A budemo negdje do 7 na večer, taman policu postaviti. Kuć za zid nam trebaju Veći. malo veći. Ali to moramo i tiple uzeti. Moramo prvo probušiti zid i onda tiplama. A što da imam ja tipove, Bogu? Imaš, evo. Znači, te, mislim, su dobre, to me zove. Mislim, treba Za bi kog biti. su dobre su. Aha, okej, hvala ti. Kako volim kad ti dahćem za vrata.
Realno, tu sam imam najveću korist od mene, da nije bilo moje tehničke... Da nije bilo tvoje tehničke podrške. Ne, tehničke ove olovke. Bilo bi kurčina, ne? Ko je najsitniji ovaj? Ovaj nije križni. Može i ranije. Ovaj. Ja ti kažem, ne da Bog da mi se stavimo neki ormar ili pa Dobro, na ormaru imaš upute, ovo nemam upute. Ovo teško jednu policu stavi, Bog te ubio, je. To ti ne treba, bušilica Franje. Da, vidit ćeš. A za zid kako? Dobro, zid je druga stvar. Za zid će mi trebati. Ova se okreće... Makni se drugo. Ne bušilicu. I drugu stranu. Preznojit ćemo se ko kreteni. Ne, čini se. Bušilica koja radi, a ne radi. A radi, zašto ne bi radila? Pa nema drugi smjer. A dobro jebote, pa možemo iz Ovo jednog bilo- smjera u pičku materinu. Ne možeš, ali neće se zabijat. A vi ćeš doći. Neće. Aj sad ćemo vidjeti. Ne može se zabijat. A za šta je onda ta bušilica? Za gledanje jebote. I sad meti tajnu lepsu. Ni ne vidi se da ovo buši, vidi se moja ruka i moja Pa spusti. preslatko preljepa glava, ne možeš spustiti kaj najgore. Ovaj stavak, Može ti ja držim. majstore, trenutno smo stali na jednom dijelu majstore. Šta je sad? Malo si ga u kosu ovdje pravi. Pa nisam ga ja u koso, nego je rupa bila u koso. Koju si ti Moja sjebao glava prvo. je u kosu. Samo fiks to ti to gure. Pa ne ide unutra više. Odvrni ga. U gajguj, kako bi rekao Šemso. Ne, stani. Ja sad ga trebaš na drugu stranu, čekaj. Ne sad. U gajguj. Odvrti završi. Aj, sad. Tako. Još pluni malo, je. Pa nisi baš u tu rupu trebao. Mogla si malo svoju napraviti. Ja i rupe u životu. Mnogo bolno. A, ja više naučio sam te koristiti u šapac igre. Pa još. Ide, bura. Ne ide. Sad je stao. Sad ide. Znači jako moraš. Nasloni se na to i onda vrti polako. Polako pa polako. Da vidimo koliko je. Još malo mu fali. Ide ovo ravno, ide. Ide. Ništa, ja se javim kad ovo sve zašerafimo. Na ova dovršena skroz. Nigdje ne ide ovo još na zid. Druga strana... I onda tu ne ide staviti, najvjerojatnije. Tako da, to je top. Još ovo moram maknuti. Ledice, ovo gdje imaš posao dosta. Ništa bez mene, ja? Moramo bušiti ovaj zid. Taj. Dobro. A ovaj se vrti u lijevo. Ne ide u desno. Kaj je ovo? Ma dobro, to je krivi, ne brini, to je sad druga stvar. S ovim si mogu... Ma ne, to je druga stvar, jebo ga ti, to sam mislio da ovo šrafim. Pustite, to sam sad bez veze u glavu. Dobro. Ovo sam mislio, ali ne ide u desno. Dobro. Kaj, pa niš? Neka znaš da li to da je desno. Ne može to u desno vrti, probaj. Ne može, to je udarno i neudarno. Ne može to vrtiti u desno. A kojiš? A nama sad treba da probušimo rupu, vrtit ćemo čavu unutra jebate, to je stovaj. Ovo je safe. Sad ti prijatelju shvati to. Dobro, Ajmo čekaj, još a kovice. kaj tebe jebe? Ma i mene jebe da vrti u desno da ovu šarafim ovdje jebo ga ti. Dobro, to možeš, to ću ja ovak na ovaj način, šta šarafi me. Dobro, to rukom može jebemo se. Da, to rukom. Jel imaš ovaj? Bora, ne imaš. Ne. Imaš račun.
Nemam račun. Znam, to rukom se jebem. Kužiš, samo probiješ i račnom zategneš i boli te kurac. Jedan dan da dođemo do toga. Jebote, gdje si bio kad mi je trebalo do vrata na rihtu? Pa što mene ne zoveš jebote? Jebote, gledaj koliko je alat. I na problemu, na najlakšem zadatku vi imate probleme. To je on kreten. Ja sam A grad. ne, ali probit će ti lijevo, kak te ne problem lijevo? Isti kurac ti, kak te okreće, probit će ti. Ali je, gle, za šaraf. Šaraf ćemo tipu metru, tako naknutra. Onda to boli kurac. Eto. Nije to, neš ti staviti niš teško na to. Ne. Onda sam rukom zategne, hvala Bogu, on može zategne. Ako ja Dobro, mogu lako je. Bog teba, ja na traktoru zategnem Boga, ne može trenut da ne bi on ne zategne. Dobro, lako ćemo mi tipu unutra, što nema ni problema. Probit će ti kako god okreneš. Jesi sigurno, dobro? Bog teba. Dobro. A uzmiš pištolj, puhneš ovako isto će ti... Isti kurac te, morate probiti kako god okreneš. I idem jesti. Aj Bog teba, nisam jeo popis 2 kave, digu danas na kasinu 240 kuna. Mogu nam se častiti, bar. Grega 300 kuna digo. Krete. Mogu se nam barem nešto za jesti. Da, za jest Bog teba masku 1400 kuna ću izgovoriti. Da, i kad je gotovo. Ajde pokaži, digni to. Dobro, Šta digni, i se drži. A viš da se drži. Dobro je onda, jebote. Dobro je to. I sad još to montiramo na zid. A, montiraj sad. To će pol kamere imam. Pol baterije. A sad to koliko visoko će, a ne, to ne došlo. A mi drvo radi za bušilicu prvo. Akcija. Buši. Gospode pomiluj. Još malo. Kad je kuća iz 52. Bog te on napravi, mogu sam ga srušiti. Aj ti 52. Sad tikle, da. Kako si ti to vaše zabile? Možeš ti zabiti. Znao kad... A probušćanje još malo jebi ga. Najmanji problem probuš trupu. Ovo nisi dobro, mislim. Samo da ljudima pokažem kakav si ti kreten. Šta sam ja kreten? Molim te, usporedi ovo i ovo. Da. Je li isto? Možda. Je. Jebim ti, bate, sad ću to morat. Jo, ajmo skinut ovo, tu ćemo završiti epizodu, idući put ću zgipsirat ću to između epizoda, osušit će se, ponovo ću bušit. Ja sam. I onda ću postavljati. Pa bušio si sad ovo sam. Ovo si ti bušio, ovo ja jest. nisam bušio. Ovo sad E jesam. pa ovo je moje sušle. Da, meni je Borer tu pukao, zato i otišao. Kaj ti je pukao boja? Da. Gdje? Borer, makni se. Tu je negdje na podu. Problem. Baci na pod. Izginit ću. Na što ćemo još napraviti? Šta? Ajmo, opet ćemo zid. To je ne zid, prozor. Napravili smo ovo. Ovo ćemo, idući put ćemo valjda otvoriti jebote ovaj, pa ono. Tako da ono, stay tuned za 500 epizodu. Daj zamisli situaciju, Bog ti. Da ovo skinemo, odnosno stvorimo, i da ove cigle povadimo. Jer je unutra neko blago. A kuć, ja ne znam šta je unutra, realno tu je bakina kuhinja, nešto je između tog dvoje. Ti kažeš. Pa to je neka soba očita. Pa da, Uglavnom, stay tuned za iduću epizodu, do tada stavite like, mi se vidimo u part 5. Ajde.